toliko, zašto? Ne znam, znaš zašto i zbog čega i kad je krenulo da te volim toliko. Zašto mi ne kažeš sve najgore, sve najbolje? Zato što ja tebe gledam kao nešto najbolje što postoji na ovom svijetu. Ne zaslužuješ više da budeš najgore, razumeš? Ali ti razumeš to? A pogledaj sve ovo. Pogledaj, evo ti vidi. Pogledaj samo narukvite. Sve. To je sve od srećnog života. I ovo nas čeka. Ovo. Pa idemo po to ili ne? To je cijeli naš život što smo stvarali 5 godina. Jebemo, babu, pičku. Pa šta smo radili? Znaš da mi imamo sve od uspomena? Nema šta, ne, pa mi smo na početku bili najbolji, smejali se, isprdali se i vidi ovo, prepolovili se. Ne znam šta mi se desilo. Ne znam šta mi se desilo. Da završiš kod Fehija i ti tamo, na kraju. Dobro, ajde, ne znam zašto pričaš tako neke stvari. Nisam ti ništa loše rekao, samo hoću ti kažem. Jer svaku noć radim ono. Svaku noć. Dobro, šta ti je, jebote si lud? Pa ludim. Ja ovo mene ubi. Ali ja moram da pričam. Ne mogu, razumijem. Neću, evo Boga mi sam te zvao, neću posle ovog pričati više s tobom. Ne mogu. Neću. Evo, sad sam te zvao da ti ispričam ovo. Samo da znam gde si. Nigdje. Kako nigdje? Nigdje. Nisi krenula? Nisam. Ni krenula, ni stala, ni ništa. Ne znam gdje sam. Ja ne znam ni kad si išla, kad si tražila doktora, ne znam ni šta je bilo. Ništa, doktor mi je rekao, sam sasvim dobro. I da sasvim dobro vidim stvari oko sebe. Odlično. Da sve odlično vidim. I da nisam umislila ništa. A onaj vetar u leđa što si dobila? Kakav vetar u leđa? A doktora, ti rekao šta... Ništa, da budem to što jesam. A to je šta? Ovo što sam sad. Ovo što je dobro za reality? Pa ja ne znam da li je dobro za reality ili nije dobro, dobro za reality. Za tebe. Meni je dobro. Ja ne gledam stvarno šta je dobro za reality, a šta je dobro za mene. U stvari, gledam šta je dobro za mene. Ja ne znam više šta je šta. Jel razumeš? Ne mogu, hvataš me na emocije, to je to. A ne hvatam te na emocije, pa razumeš da... Ne mogu tvoje povisivanje tona. Ne mogu tvoja glupa pitanja pred svim ljudima, kad mi postaviš tako glupo pitanje.
Šta sam te pitao? Ne mogu sada ovo što mi pričaš, što hoćeš da me vratiš na te neke stvari, da ja razmišljam sad opet o drugim ljudima, opet da ne razmišljam o sebi. A najsrećnija si bila kad si druge usrećivala, to nemoj da zaboraviš. Nemoj zaboraviti koliko si poklon odnala svima. Pa si bila srećna kad ih vidiš srećne. Jesam ja bila srećna. Jesi. Kad si usrećila sve te osobe koje si trebala da usrećiš, bila si srećna. Zašto me opraštaš sve? Volim te. Zašto me ne pustiš da budem govno? Ne mogu da te pustim da budem govno. Govno koje je tebe uništilo i to je to. Ti nisi govno. Jel ti nisi takva osoba? Nemoj da se vraćaš na ono što su te pravili. Nisi loša. Ti si najbolja osoba koja postoji, uz koju sam se ja promijenio, znaš na koji način. Pa jel to za baciti? Nisi se zbog mene promijenio. I osoba koja nam se javila, ti znaš kako je sve to krenulo? Promijenio se zbog sebe. Ali ja uz tebe... Ja tebi nisam vratila. Nisi. Tvoju promjeru ni ništa. I to meni ne možeš da pripišiš. Ja tebi ne pripisam, samo da, kažem kako... Da, hoćeš da mi pripišiš. Ne, ne. Samo ti kažem kakve su nam se stvari desile u životu koje trebaju ti budu ponos. I s kojima si se ponosila. Ja jesam da se ponosila. Ja nikad nisam porekla nijednu stvar. Pa ja to znam. Ne mogu da funkcionišem u realitiju. Ne mogu. Ne mogu da mračim. Ali ja ti ne tražim Boga. Kad sam ti rekao da mračiš? Jesam ti rekao sprdaj se uvijek, igre. Nisi. Hoćeš da si sa mnom non stop. Ja to ne mogu. Ne mogu. Ja ne moram da si ti uz mene 24 časa. Ali postoje osobe s kojima ne možeš biti 24 časa. Jel ti razumeš to? Što? Što ne mogu? Pa ne možeš, ne ide. Opet, šta će selo reći? Nije selo, kakvo selo? Opet, šta će selo da kaže? Ne, nego ćeš izgubiti sebe. A selo ostaje nepromenjeno. Ovdje je samo pitanje šta će selo da kaže. Kakvo selo? Razumiješ da hoću da se družim sa svojim prijateljima, da hoću da izlazim, da hoću da radim, hoću da radim posao koji ja želim. Želim da radim na televiziji. Želim da radim na televiziji. Želim da živim u Beogradu. Želim sve ono što do sad nisam željela. Ili što sam željela, a to sam sve stavljala ispod. Pa jesam, koliko sam ti puta rekao, ajmo u Beograd. I? Šta ću u Beograd? Dođem u McDonald's da jedem i vratim se kući. Ne, rekao sam ti, ajmo da živimo u Beograd. I šta bi radila u Beogradu? Šta bi radila u Beogradu? Radili bi nešto. Šta bi radila? Ja prosto... Hoću da budem vesela, nasmijena, hoću da budem... A bila si, jesi, nisam, bila sam namčorka, nisam. Nisi bila, ne zaboravi sebe kroz sve ove situacije sada, molim te. Nemoj sebe izgubiti. Izgrađenu ličnost. Je li tebi bitno da ja izgubim sebe ili da ti izgubiš mene? Jedno i drugo. Šta ti je bitnije od toga? Jedno i drugo. Kao bitnije ti je da ja ne izgubim sebe? Ne. Tebi ovdje je najbitnije da ti ne izgubiš mene. Između ostalog, da, ali je li to problem, je li to loša nije stvar? Problem. Nije problem. Nego samo ne mogu da prihvatim, ne mogu da shvatim da ne možeš da prihvatiš činjenicu da želim da se osamostalim, da budem samo, da vodim samostalan život. Eto, da vidim kako će mi biti. Ako mi ne bude dobro, Bože moj, izgubila sam ono što sam voljela zbog tog svog života. Ako mi bude dobro, dobro mi je. To je to. Ja znam da ću tebe da izgubim. Ja sam svjesna toga. I to me boli i znam koliko vrijediš i kakav si čovjek i svjesna sam svakog tvojeg kvaliteta. I evo vidiš. Ali razumeš da mi je teško, imaš... Umovi su na različitim stranama, razumeš? Jel' kapiraš? Sve ono što ti sad osjećaš, osjećam ja. Samo na drugu stranu vuče. Šta da ja radim?
Ne mogu da se promijenim. Ne mogu da se vratim na staro. A ne vraćaj se na staro. Nego, šta da radim? Nikad te, ajde. Ajde, šta ti meni predlažiš da ja uradim? Šta, evo ti si vidio sve, primijetio si sve kako kažeš, sve vidiš, sve znaš. Šta ja sad trebam ja, da uradim? Ja vidim da si previše dopustila. Dobro. Nikad nisi bila tako i svi to, i viš kako kažu, kako pamte, nikad Dalila da joj pipne neko nije dala. Dobro, ajde, dopustila sam sad i da me zagrli neko i da me poljubi neko u obrazi i eto, dopustila. I šta sad? Šta sad ti meni predlažeš? Da se distanciraš. Da se distanciraš? Da. I onda? I ništa. Funkcioniš ti kao što si funkcionisala sa distancom, bez grljenja, ljubljenja i bilo čega. Da. Ali ti misliš da ja zaslužujem da na primjer, za mjesec dana vidim ovdje nešto dva? Ne mislim. Jer to ne može da se vidi. Nikad. Ti znaš da mi fali ono naš onaj odnos? Znam. Napolj, ja sam ti mogu, ajde treniraj, ajmo ovo, ajde ovako. Je, nisam imala želju, razumiješ da nisam, imam sad želju za svim, tad nisam imala želju. Nisam I što sad izađemo iz realite i šta radimo? Šta radimo? Sama radiš sve neke cilje, još smo hteli zajedno. Ne. Nego? Da kažu da si ti super Batman, da sam ja super Batman. A pusti me šta oni govore, pusti, to je uvek tako. Ja sam super uz tebe. Najbolji sam uz tebe. Najnormalniji, najpametniji. Ti si uz mene. I najlepša, i najbolja, i najprivrženija, i najistaknutija osoba koja je služila za primjer svega, svuda, u svakom. I kad te neko, znaš da su te upoređivali da si bolja nego njihova žena. Tako su te gledali. Kako me sad gledaju? Ne znam kako te gledaju. I ne znam kako će te gledati, ali sve, svaka podrška, sve što ti kažu, veruj mi da te gura u propast. Biće mnogo manja torba. Ali će otići na pogrešnu stranu. Ja ne mogu, ja kad pogledam sad, kad pogledam cipelu, ja ne mogu. Vidim tebe, u svemu, evo, slona pomiriši. Previše smo zajedno bili. Ali ti si htjela. Nisam ja htjela. A jesi. Nisam, nemoj opet ja. A dobro, evo, nismo se zajedno, se nismo odvajali. Tako nam je krenulo od prvog dana. Ubili smo se. Ali radili smo sve što smo htjeli. Nama je u autu šest sati bila priča. Kako nije uvek? Znaš, smo se smijeli koliko pričamo, pogotovo pred kraj, pa izađemo, pijemo kafu. Pa onda u Sarajevu slatko ćoše, pa sedimo, pa pričamo. Namjerno mi ovo radiš. Nije namjerno, hoću da ti objasnim neke stvari, nije namjerno, Boga mi. Evo, Bogom ti se kunem. Šta da sam ja napolju, sad napolju, ja kažem te, ne mogu više da budem s tobom. Ja smatram da do toga nikad ne bi došlo. A evo šta da je došlo? Zato što si ti imala si viziju sebe mnogo drugačiju. Dobro, evo sad nemam viziju sebe nikakvu i ja ti napolju rekla, ne možemo da budemo zajedno. Šta bi bilo? Ubio bi se? Ne bi se ubio. Pa rešavali bi problem, ne, ali ja smatram da do toga ne bi došlo. Kako bi rešavali? Što sad ne rešavamo? Pa evo, jel rešavamo sad? Ja bi ti mene pitao napolju koji su razlozi, zašto, da, kako. Da. I dobro, ja ti kažem, eto, razlozi su takvi,
ne mogu više, hoću da živim malo slobodno, da vidim kako će mi biti kad budem slobodna. Dobro, bilo bi ti sigurno lepo. Dobro, jel bi ti meni rekao, važi, ajde vidi kako će ti biti, pa ako ti ne bude dobro, vrati se. Jel bi mi rekao to? Pa možda. Možda? Da, sigurno da bi ti rekao. I sigurno je bilo teško. I šta ako sam u tom vraćanju napravila neke greške, poteze, velike, ne kao ove ovdje, ali mnogo veće. I dođem i kažem ti, napravila sam to, jel možeš ti da meni pređeš preko toga? Bilo bi par uslova. Koji? Znaš koji su uslovi. Ne znam. Ako bi ja u tom trenutku mogao da pređem preko svoga toga. Ne znam. Koji uslovi? Pa da. Ne bi mirisala na parfem. Nego? Znaš kakvi bi uslovi bili? Ne razumijem. Pa šta smo kući radili? I ono kad si pravila da se jede i ostalo. Dobro. Pa čekamo. Dobro. Pa. Dobro. Dobro. Izluđuješ me. Nemoj da te ja izluđujem. Izluđuješ me, imaš to psihopatsko ponašanje prema meni. Da me izludiš skroz. A ne izluđujem te. Da odem na ova vrata. Evo, jednog dana, nemoj ići. Teraš me da odem. Ne, onda da poletiš i ti za mnom. Ne, Boga mi nije. Evo, Bogom ti se kunem da nije tako. Ali jednog dana ćeš shvatiti šta ti govorim. Viš, kako oboriš te usne. A nemoj me samo tumačiti. Izluđuješ. Ali nemoj da te izlu... Konstantno, namjerno me vraćaš. Namjerno, jeste, namjerno mi spominješ. Ja ne mogu. Sve te ljude, namjerno, šta smo radili, kako smo radili, namjerno. Naravno da uspomene uvijek ostanu, to je sasvim normalno. I da se čovjek nosi sa time i da se ne nosi. I da uvijek ostanu lijepe stvari. Ja sam te pitala konkretno pitanje. Šta da sam ti napolju rekla ovo i otišla i nije me bilo, ne znam, 3 mjeseca me nije bilo. 10 mjeseci me nije bilo, godinu me nije bilo. Nisi mi na očima. Znači razlog je što sam ti na očima. Ne, aj nastavi da pričaš, samo ti spominjem kad već pominješ. I nije me bilo godinu dana. Dobro. I u tih godinu dana, vidi Boga ti, ja se sjetim da sam se pokajala da si mi potreban ti. Dobro. I ja dođem tebi. I? I kažem ti, uradila sam to. Pokajala sam se. Me ti čekao ti godinu dana? Ili bi već našao i ti zamio sebi neku? Čekao bi te. A ne bi me čekao. Misliš da te ne bi čekao? Ne bi me čekao. Ne bi te samo ja čekao. Ti znaš koliko meni mozak razmišlja? Evo ti. Radi šta hoćeš. A ja ću te čekati. Radi šta hoćeš, a ja ću čekati jer znam da će doći trenutak, jer znam kakva si i zaboravit ćeš sve ono što si bila rekla, ja ću te čekati i završit ćemo ono što smo krenuli. Evo, ja ti sad obećam i Bogom ti se kunem. A sad budi srećna i radi sve ono što te čini srećno. A ja ono što sam zacrtao u životu i za šta se molim, nikad neću promijeniti. Jer to nije jedna noć. Ja ti sad kažem. Znaš šta je naša najveća greška? Znaš šta? Šta? Što smo ušli zajedno ovdje. Da. To je naša najveća greška. Najveća greška. Da. Znam. Eto. Kakve smo sve priče i prošli i čuli i...
sve je krenulo iz prnje i završilo se tako. Ako jeste, ja sam toga svjesna. A nisam sigurna. Uvijek smo komentarisali takve te živote za kojima bi sad Beograd i ostalo. Kakvi su i kako završe i da. Ona što ste govorila da grli da. Jastuk. Da, naše zato što smo ušli u dedački život. Nije dedački. Dedački, ne. Jeste. Nego smo ušli dedački. U... Dedački, kako će ko proći u život? Nije. Jeste, tako je bilo. Ne. Ušli smo, tako je bilo. Ušli smo u idealan život gdje smo radili šta smo htjeli, samo smo se promijenili pa smo uradili neke druge stvari. I krenuli smo za nekim drugim ciljevima. Sa 28 godina. Kakve to veze ima? Sam postala tetka. Da komentarišem šta je ko uradio. A najbolje prolaze komentator. Mm. Evo ti, mirni i zdravog razuma. Kaže šta hoće, kaže šta neće i sedne. A ti? A ja? Čupanje glave. Ja ne čupam glavu, ja samo znam razmišljam. Znam da ne čupaš. A da čupam i da lupam, tako kao ti. Dobro, ne. Meni dođe, ja ne mogu da ne lupam. Ja sam te faze prošla. Prošla sam ja to lupanje. E, zato ti, koji si bio po 2-3 mjeseca u realitiju, ne možeš meni da pričaš o realitiju. Dobro, ja tebi ne pričam, ja sam uvek govorio, si ti ja neko koji je iznad. Ja sve to što sam doživljao, ovo što ti sad doživljavaš, ja sam to prošla. Prošla te faze. I da me neko žali, i da me neko ovo, i da me neko ovako, i da me neko... Sve sam to prošla i muka mi od tih faza. Muka mi od faza da neko kaže, joj, jada Dalila, šta je se desilo? Muka. Evo, sad sam došla u fazu da mi kažu da sam najgora, ali nek sam najgora. Svojom voljom sam najgora. Barem tako mislim da sam svojom. Ako nije... Ako nisam tuđom, možda. Da. Možda se ispunjava nečija tuđa želja, trenutno. Nečije. Nečije. Da. I znaš šta smo bili pričali za to? I znaš šta je New York govorio uvek? Joj, šta radiš ti, Bože? Šta radiš? Ma ja ću samo da se ispričam, pa šta bude bilo, ja... Neću više da zadržavam reči u sebi. Ja sam nervozan što ne pričam s tobom, a ne... Ti meni namjerno radiš, ti namjerno sjedeš i znaš oko grizeš prste, namjerno! Ti znaš da ja uvek idem za ono tijete. Nije namjerno, ako uzmeš namjerno i grizeš, a znaš da ti ja neću ti šta reći u tom trenutku jer ne pričam, a znaš da me to jede. Namjerno uzmeš, nanosiš sebi bol, ja te vidim. Namjerno si danas stavio pivo ispred sebe, a kažeš sipo sok od jabuke da bi ja pomislila ti piješ kao pivo. Da. Da. Namjerno sve radiš, namjerno sa ciljem. Namjerno. I tu je razlika između tebe što ja ne radim ništa namjerno, niti da bilo tebe na koji način isprovocirao, nego onako kako se osjeća. Da, i to je istina. Ali ti znaš da sam ti uvijek govorio da si naivna u mnogim stvarima i da na kraju obije ti se u glavu i sedneš, zapališ cigaru i plačeš. I ja ti onda kažem, eto, ja sam ti rekao da ćeš tu pogrešiti. Koliko je situacija samo bilo? Gdje kažeš nije tako, nije tako i na kraju bude tako. A odmah ti za sve odmah kažem kakva je situacija. Znam sad, izađemo, ja hoću da idem sa matorom na putovanje. Hoću da idem 10 dana s njom. Šta hoćeš, ostat kući plakat? A ti razumeš da ja imam poverenje, te ja tebi nikad ne bi rekao nemoj ići nigde. Ne trebaš da imaš poverenje. Ne trebaš. A vidiš, to je ono gdje imam sliku o tebi. Gdje si imala toliku svjetlost, si imala, sad se gasi, vidi ti se lik. Dobro, nije manive se poezije. Nije poezija. Manive se poezije, granica, prelaska granice. Dobro, ja sam ti samo, ja sam ti rekao, ja sam ti to rekao da shvatiš gdje si
I šta možeš da uradiš? Ja vrlo dobro znam.